Ovaj video će vas zanimati ako imate mikrofon Sennheiser MD421. Predstavit ću vam zamenski držač za mikrofon. Sennheiser je tako lukovo uradio da morate kod njih da kupite zamenski držač koji košta u najboljem slučaju 50 i više eura. Zato ću vam predstaviti ovaj koji je napravljen strogo prema tom istom mikrofonu, znači ovaj alternativni držač dolazi u dve boje, bež i crna, i napravljen je od tvrde plastike. Držač ima jedno koleno poput originalnog, tako da je po funkcionalnosti zapravo isti kao i originalni. Gornji deo koji ulazi u mikrofon takođe ima i osigurač ili kočnicu. Znači kada stavite držač u mikrofon, njega uopšte nije lako izvaditi iz tog mikrofona ako ne pritisnete dobro prstom. Zbog toga smatram da je ovaj držač dovoljno siguran za ove potrebe. Da bih vam demonstrirao koliko je gornji deo koji ulazi u mikrofon dobro oblikovan, uzet ću jedan držač sa koga sam skinuo kočnicu i samo jednom rukom ću staviti držač na mikrofon i kao što vidite onda ću da tresem taj mikrofon, da vidite da u bilo koju stranu da ga okrećem i tresem uopšte mikrofon ne spada. Što se kočnice tiče, ona nije baš, da kažem, 100% osiguranje kao što nije ni kod originalnog, ali mislim da je ovaj držač dovoljno siguran za svaki vid normalne upotrebe. Jedino što je mana ovog držača je donji deo. Mana je u tome što je potpuno plastičan. Iako je to dovoljno čvrsto, ukoliko mnogo puta odvrćete i zavrćete držač na stalak i sa stalka, vremenom će se sigurno ta plastika malo olabaviti. Zato preporučujem da obezbedite jedan poseban adapter za taj stalak koji kad jednom navrnete nećete ga ponovo odvrtati, ako znate na šta mislim. Druga ideja koju nisam probao, ali mislim da je dobra, je da kupite jedan univerzalni držač, ima ih na oglasima za 150 dinara, i da taj donji deo prebacite na ovaj držač. Zato što taj univerzalni koji možete da kupite je takav da ima sve te delove koji se habaju od metala. Tako da je to, da kažem, onda bi to bio neki idealan držač. Ovaj držač možete naručiti u Srbiji za 10 eura. S obzirom koliko košta originalni i koliko koštaju neki drugi, mislim da je to više nego korektna cena. Pogledajte u opisu ovog videa za broj telefona i e-mail preko kojeg možete da mi se obratite.